Pored medicinske opreme, respiratora i maske, Rusija je u Beograd poslala i medicinski tim, 8 lekara specijalista, virusologa i epidemiologa. Stići će i 16 jedinica vojne tehnike, kao i sredstva i oprema za dezinfekciju objekata i bolnica u koje su smešteni oboleli od koronavirusa. Na prvom samolete pribili oficiru. Prvim avionom iz Ruske federacije stigli su oficiri sa zadatkom da procene trenutnu situaciju i obim zadataka koji je pred njima. Ruski stručnjaci podeljeni su u 8 lekarskih timova, a svaki tim imaće lekara opšte prakse, epidemiologa, anestezijologa, medicinskog tehničara i prevodioca. Ostatak delegacije čine eksperti i stručnjaci ABHO struke. Premijerka Brnabić zahvalila je Moskvi na pomoći koju pruža Srbiji i poručila građanima da bez gvozdene discipline ne možemo da pobedimo u ovom ratu. Došli ste na dan kada se ja plašim da smo možda ušli u eksponencijalni rast. I svakako, u tom smislu, vaš boravak ovde, to što ste danas došli i to što ste se tako brzo odazvali pozivu predsednika Aleksandra Vučića i moje molbi upućenoj premijeru Mišustinu, zaista znači mnogo. Hvala vam što ste došli sa lekarskim timovima, sa timovima gde su i lekari opšte prakse, epidemiolozi, anestezijolozi, medicinski tehničari. Hvala vam što ste došli sa posebnim jedinicama za atomsko-biološko-hemijsku odbranu, sa motornim vozilima za dezinfekciju. Hvala vam što ste došli sa kontejnerima medicinske opreme. I sve će nam ovo trebati. Hvala vam što ste došli da pružite pomoć i podršku. I materijalnu i mentalnu. Ministar odbrane Aleksandar Vulin rekao je da je ovim realizovan dogovor dva vrhovna komandanta Srbije i Rusije, Aleksandra Vučića i Vladimira Putina. Puno će nam značiti ova pomoć u medicinskom smislu, ali pre svega što znamo da nismo sami i da je Rusija i ruski narod uvek tu za nas, rekao je Vulin. Ovo nam pokazuje da nismo sami, ovo nam pokazuje da je Ruska federacija i ruski narod uvek tu za nas. Kad god i koliko god bude bilo teško, da su uvek tu. I da Srbija nikada više nije i neće biti sama. Predsednik Putin i predsednik Vučić stvorili su prijateljstvo, stvorili su poverenje. I danas, u ovim teškim trenucima, kada čitav svet očekuje pomoć od Ruske federacije, Ruska federacija je izabrala da pomogne baš Srbiji i da odvoji od sebe i svojih građana značajnu pomoć, sve ono što je mogla da iskoristi i kod sebe i na svojoj teritoriji, i da to preda građanima Srbije. A da je ovim još jednom potvrđeno prijateljstvo Srbije i Rusije, rekao je ruski ambasador Aleksandar Bocan-Harčenko, koji je poželeo dobrodošlicu ruskim specijalistima i uspeh u njihovoj misiji. Takva akcija nije nešto izvanredno u našim odnosima i potpuno se uklapa u karakter naših odnosa, potvrđuje i pokazuje još jedno prijateljstvo, čvrstvu bratsku pomoć i spremnost naših zemalja da budu zajedno, da sarađuju što bolje i prisno, ne samo u najbolje mirno vreme, ali i u težim trenucima. Inače, Rusija već pokazala svoju humanost u ovim teškim trenucima za ceo svet. Sličnu pomoć Rusija je poslala i Italiju, u kojoj je sletalo 15 ruskih aviona sa humanitarnom pomoći i specijalistima. Također, Moskva je u borbi protiv koronavirusa uputila pomoć i Sjedinjenim Američkim Državama.